Ćao drugari, danas snimamo jedan interesantan video. Kupili smo šok žvake. Te šok žvake su malo nezgodne. Pa da vidimo kakva će nam biti, a ne možemo da glumimo kakva će nam biti prava reakcija. Reakcija i faca. Svako će uzeti žvaku. Evo Milica je prva da imamo njenu reakciju. Nema tu glume, ona je htjela prva, ona je mala za žvaku, ali eto, baš se ne ljutila. Da vidimo ko će sljedeći proba žvake. Doroteja, da vidimo kako će njena reakcija biti na šok žvaku. Nije kiselo, jel da? Nije ovaj put kiselo, nema, jel da bi kiselo? Kako je to faca? Mogu sad ja? Oh my god. Ajde da vidimo. Eleonora? Moja žvaka. Šta je bilo, Doroteja? Ipak je kisela. Da vidimo. Je kisela? Zelena bi rekla da je najkiselija. Juj. Eleonora inače jako lepo podnosi limun za razliku od svojih sestara. Ali ovaj put mi je bila. Da vidimo Ana, kakva je tvoja reakcija? Kasnije ćemo probati i limun pa ćemo vidjeti kako reaguju na limun. Probajte i vi drugari. Ana, kakva je žvaka? Ali nemoj da se praviš. Je li ti kiselo? Bravo! Ti si izdržala baš lepo. Ti dalje jedeš tu kiselu žvaku. Moramo poslije da to izbacimo, pošto ti mala. Važi? Da se ne guta. Jao, i koja ti je to reakcija? To je kiselo. Kiselo i dalje jedeš. To nije bombona bili, moramo to da izbacimo. Nadam se da vam se svidjelo, a malo kasnije probamo limun. Vidimo se kasnije. Evo nas dalje, imamo sad limun da vidimo kako naše lepotice reaguju na limun. Eli, da vidimo tvoju reakciju. Nije baš strašno. Ti to možeš i bolje. Da imaš malo? Nije strašno. Dorotejna reakcija. Okej. Još malo? Mora? Dobro. A što reći? Okej. Hajde, Ana, ti. Hajde, malo lizni. Lizni malo. Lizni. Imali smo mali incident, Milica je pala. Dali smo joj limun da imamo kako će ona da reaguje. Pošto na šok žvake je reagovala. Da vidimo. Bebo, je li to lepo? Ali je zdravo, veruj mi. Limun je jako zdrav. Šta se dešava? Jede koru. Jel hoćeš? Fuj. Devojke su još uvek pod utiskom. Bilo je malo kiselo, prvo šok žvake pa limun. Nema više žvaka, Milica je bila najinteresantnija, priznaćete. Evo samo da se odjavimo, ako vam se svidio video, lajkujte, subscribeujte se i lajkujte naš kanal i pretplatite. Pretplatite se na naš kanal. Vidimo se, ćao!